Što se tiče saradnje sa svim institucijama, kod nas je na zadovoljavajućem nivou. Saradnja sa šumarskim inspektorom takođe, tu se zna koje prava i obaveza svakog od službenih lica. Dakle, tu nema preplitanja u obavezama. Okay, da. Samo je poenta da je saradnja na nivou da svako procesuira svoj deo posla. Dakle, kod nas je saradnja zasnovana na tome da kad lice prijavi neku krađu, mi izvršimo stručni uviđaj. Ukoliko se zna da je počinac i ukoliko mi sa aspekta zakona o šumarstvu utvrdimo da tu jeste delo, zapisnike procesuiramo šumarskom inspektoru koji dalje obrađuje i sa aspekta zakona o šuma vidi da li to delo jeste ili nije i prosleđuje sudu. Sva ova dela koje sam naveo, odnosno ove količine, su procesuirane od strane šumarskog inspektora. I to su dela koja su rešena. Dakle, ovo su količine koje sam rekao gde su sudski postupci okončeni. Tako da što se tog dela saradnje tiče i rada šumarskog inspektora je zadovoljavajuće. Ono takođe postoje zajedničke intervencije policijske uprave, inspektora šumarstva i naša, a to je isto i oduzimanje drvnih sortimenata. Da li ste primetili nekad da zataji neka karika? Da je neko prećutao? Narod priča, sad narod priča, da tu ima dogovore između službenih lica. Stiglo je to i do tebe, sigurno. Da, čuli smo te priče, ali kontrola u radu svih službi je slojevita. Ja sam to nekoliko puta napomenuo. Dakle, to nije jedno lice u kontroli, to su nekoliko lice. Sad recite mi, da li je moguće da u službi gde postoje nekoliko inspektora, policijskih uprava i šumskih uprava, mogu svi da se dogovore na način da to ide tako tečno da je baš i neprimetno. Dobro, ja sam bio dužan. Da? Čisto sumnjam da, i mislim ne sumnjam, nego znam da to ne radi na tom nivou. Ukoliko sama jedna od ustanova dobije predstavku, kao što sam malo čas rekao, zvaničnu, napismeno, da, jer eto mi trenutno nemamo u ovoj godini ni jednu zvaničnu prijavu da se nešto zvanično nekoj parceli dešava, u ovom slučaju pričamo evo u Krupcu, tako da kada se procesuiraju prijave i naravno telefonsko kad su razgovori snimani, nema tu nekog prećutavanja, mislim, da. Služba je služba, družba je družba. Družba je družba, sve veze su, sve ustanove su međusobno povezane i to se reaguje na adekvatan način, ali kao što sam rekao, tu nema mešanja tih odgovornosti, vi ste malo čas napomenuli isto, eto, te transporte gde se često i dešava da. Neko traktori vozila nisu i tako dalje. Mislim, onako iz iskustva, narodski, to se i desi, ali desi se u naseljenom mestu gde neko prevozi, jel te, iz sela gde je obližnja u kuće u selo. U takvim slučajevima, tu nema dileme, mi kad radimo propratnicu, u ovom slučaju za privatna lica, obavezno se piše registarski broj okay. vozila.